Znači da video Peđa vuče bijelo. Ovako se bijelo vuče. Ja sam nabavio. Aj malo drugu stranu, bola, ne bo sve na jednu. To, to, pa tako, žene, puc malo i na drugu. Ja. Kamerman, mogu biti malo sve. To, to, to. E, ja to, kad očistim. Sve ovo izvučem. Svučem ili izvučem. Ko si ti njega kad ja sam upao?